Danijela Jetović ima 16 godina, dolazi nam iz Beograda. Mentor mu je Marija Šerifović. Cigani drumovi, tako se zove prva pesma. Pesma Muharema Serbezovskog, koju je on pripremao sa Marijom. Ovde se nalazi Danijelov tata i Danijelov drug. Dobrodošli. I da vidimo kako ovaj dečak, mladić, ne znam već kako da ga definišem. Tatino bezimče. Tatino bezimče? Ajde da kažemo tatino bezimče. Crna sudba, probudi se, pomozi nam, umiremo. Naš nebo mi nemamo, za našu zemlju. Treba malo ga se pogubio se. I drumovi poželi. Sve cigane uplakane i tuga će suze liti, a cigana neće biti. I tuga će suze liti, a cigana neće biti. Tatino mezimče. Mezimče. Kako je tatino mezimče za sada? Biće bolje, biće bolje. Malo se osjeti strah, jel? Pa da, malo trema. Ja tata ima treme? Ima tata i ovde treme. I ovde? I ovde ima treme. Znači, to je porodična stvar, jel? Normalno, da. I drumovi poželjeće sve cigane. Dobro, Danijele, hvala. Mi sad idemo na drugu pesmu. U pitanju je Ibro Bublin, pobednik Zvezda Granda sezone 2016. u Sarajevu. Bolem ti od sevdaha. Tako se zove ova njegova pesma, koju sad izvodi Danijel. Svakog dana na sokaku sretnem tvoje oči plave, kad me kradom pogledaju, znam da će mi doći glave. Kad me kradom pogledaju, znam da će mi doći glave. Ništa majko ne pomaže, samo ljubav njena. Bolujem ti od srdaka, za me lijeka nema. Ništa majko ne pomaže, samo ljubav njena. Ajde! Jesi vam mnogo uplašio, ha? Pa vidite sam. Pa pitam vas, vi. Jeste, jeste, ima jeste. Trebu veliko. Jel Marija mu daje podršku? Marija, Marija. Ali kao da je bio bolji u prvom krugu. Bio je bolji. Jeste, a? Nije imao trebu. Nije imao. Sad bolje. Bolujem ti od sada, za me je krema. Ništa majko ne pomaže, samo ljubav njena. Bolujem ti od sada, za me lijeka nema, ništa majko ne pomaže, samo ljubav njena. Jedno da. Na to, hej, na kraju osvojio si
Jedno da od Dragana Stojkovića Bosanca, predstavi nam se. Moje ime je Daniel Ajetović i dolazim iz Beograda. Kako? Ajetović. Daniel Ajetović i dolazim iz Beograda. Da, ima dečko 16 godina. Vidi. E, ima vremena za tebe. Da. Da. Ti ćeš biti pevač svakako, to da znaš. Žrtvovo si celu prvu pesmu si žrtvovo zbog onog kraja da bi ga ospevao visoko, davio si se u onom, nisi ovo dobro odradio. Da, a druga je bila mnogo bolja, da znaš, jeste, i ovako publiku da. Si zapalio i sve, ali to je tako, evo. Dobar si, dobar, samo malo ima vremena, 16 godina ima. Evo ja ću reći, Daniele, na probi, prvo radi se o dečku koji stvarno ima potencijal da bude dobar pevač te narodne muzike, međutim njegov manir i to kako on vežba, priča, govori u svom okruženju, se apsolutno odrazilo na to kako i peva. I sad dok smo mi na probi, dok ja gledam u njega i dok mu govorim kako da peva, kako da otvara usta, pa praktično kako i da izgovara neka slova, to je perfektno. I onda on ode kući u svoje prirodno stanište i onda on se vrati načinu na koji govori, misli, peva i tako dalje. I onda dođe ovde i to, znaš, meni je to mutavo. Ja ti kažem, otvori usta, ne može se peva. Fali mu godina, fali mu godina. Naravno, mlad. Mislim da je i u fazi mutiranja malo, tako bar zvuči. Naravno. Biće on dobar pevač. A bit ćeš ti, vidiš, sledeće godine, ajde, možda, ajde. Drž se, mali. Drž se što kaže Marija. Daniela, imaš mladost, vreme je tek pred tobom, očekujemo neke velike uspehe kada si ti u pitanju, ali za sada nije vreme, tako da se od mlađenog Daniela ovoga trenutka opraštamo, ali isto tako pozivamo narednog kandidata da dođe, da nam se predstavi, da nam ulepša ovo veče i da nas ubedi da je vredan ovog takmičenja i da nam kaže zašto želi da bude ovde. Thank you.